Časove modernog i džez baleta u okviru besplatne letnje škole plesnog kluba Svon pohađa 30-ak devojčica. Među njima su i devojčice koje treniraju sinhrono plivanje, ali i deca iz drugih gradova koje u Pirotu provode školski raspust. Prosto volim da plešem i obično i na sinhronom plivanju, pošto idem, volim tako ponekad i da plešem dok radimo vežbe. Došli smo iz Majdanpeka i ovde smo zato što i mi od ove godine treniramo sinhrono plivanje, pa smo došli i ovde da naučimo još nešto. Da. Šta ste sve naučile? Razne koreografije i svakakve vežbe i... Ja sam prvi put ove godine, inače dve godine treniram već sinhrono plivanje. I šta si naučila ovde u školi plesa? Pa razne koreografije, nove vežbe. Sa decom rade instruktori ovog kluba. Tijana Ćirić kaže da je uvek veliko interesovanje dece za školu plesa. Cilj je da deca provedu aktivno raspust i naravno da se dobro zabavljaju, zato što ovo nije samo sport, nego je i zabava. U okviru letnje škole ima ih oko 30-ak. Najmlađi uzrast je prvi, drugi razred, a najstariji su, kažem, srednja škola i preko toga. Iako je planirano da traje dve nedelje, ova besplatna škola radit će do kraja jula. Radili smo dve nedelje, jazz balet i modern balet, i zbog velikog interesovanja doneli smo odluku da nastavimo do kraja jula i uvodimo još jedan ples, radit ćemo hip hop. Tako da su termini za balet od 10 sata, a za hip hop od 11. Projekat Summer Dance Experience deo je programa ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta. Realizuje se drugu godinu za redom.